Opštinska organizacija Udruženja ratnih vojnih invalida Vrbasa bila je domaćin takmičanju u ribolovu, koje je održano kod prevodnice na Velikom Bačkom kanalu. Više od 50 učesnika iz 15 gradova i opština Republike Srbije i Republike Srpske nadmetalo se i družilo na obali kraj Vrbaskog šlajza. Njih su posetili i pozdravili predstavnici opštine Vrbas. Udruženje ratnih vojnih invalida danas je organizovalo jedno takmičenje u pecanju koje je okupilo oko 15 opština i gradova iz Srbije, a tu su i gosti iz Republike Srpske. Ono što je negde lepo, a to je ta saradnja između ovog udruženja i udruženja MultiArts, tako da su danas ovde i deca iz udruženja MultiArts, znači to su deca sa smetnjama, koje takođe učestvuju u ovom takmičenju. A sve opet u oči dečije nedelje, tako da je ovo negde, ajde kažemo, i povod gde je ovo udruženje imalo nameru da ima neku saradnju tokom ovog takmičenja sa ovim udruženjem MultiArts. S obzirom na to da dečija nedelja obeležena ove godine, a sve u znaku dece sa smetnjama, tako da je ovo, opet kažem, jedna lepa saradnja dva udruženja. I ono što je zadovoljstvo opštine Vrbas jeste to da danas iz Vrbas ide jedna lepa slika koja je okupila više ljudi, oko 50 učesnika u ovom takmičenju i preko eto 15 opština i gradova iz Srbije i opet Republike Srpske. Kako su se ovom događaju pridružila deca i mladi sa razvojnim teškoćama koje okuplja udruženje MultiArt, bila je to prilika da i oni nauče ponešto o tehnikama pecanja i boravka kraj vode. Ratni invalidi nagradili su ove učesnike školskim priborom. I ove godine smo omogućili deci ratnih vojnih invalida da dobiju školski pribor kao i svake godine, a danas smo došli da uveličamo ovaj skup. Ovdje su nam gosti iz Republike Srpske s kojima imamo jako dobru saradnju. I centralne Srbije su nam došli iz Kraljeva i Šićevca i iz oko 20 i nešto udruženja iz pokrajine Vojvodine. I nadam se da će ovo da prođe u najboljem redu. Zahvaljujemo se vašoj televiziji i vama što ste došli da nas ispratite. Ovo je za nas svaki događaj, ovo ispada kao praznik. I zahvalni smo na tome. A danas ćemo da ovaj školski pribor podelimo i deci s posebnim potrebama. Od ranog jutra na 50-ak pecaroških mesta isto toliko ribolovaca prekosilo je vremenskim uslovima koji nisu išli na ruku dobrom ulovu. Ipak ribolovci se na to i nisu mnogo žalili, jer je na ovakvim događajima akcenat na solidarnosti i prijateljstvima koje se neguju i stvaraju. Vujić Miodrag, ja sam živim u Novom Sadu, ali sam u udruženju ratnih vojnih invalida u Srbobranu. Jel? I došli su malo eto, tako na takmičenje, idemo ovih godina. Nekad bude bolje, nekad bude lošije. Ova godina izgleda ovaj puta malo je lošije, jer je malo vetar, pa vidit ćemo ko će imati sreće više. Pa. Koliko se inače ratni vojni invalidi često ovako druže, okupljaju? Pa, ja sam sad zadnji par godina, jedno četiri godine, a inače bude češće, što ja i ne znam i ne stignem, jel? Tako zbog neke druge obaveze. A ovako bude lepo. Lepo je. Da. A kako vam se sviđa ovde na šlajzu u Vrbasu? Lepo je, ovde sam prvi puta i baš je lepo ugodno. Baš sam se iznenadio. Jedino je da kažem što neće biti baš puno ribe. Neće biti puno. Sad... Ali ovde neki akcenat na druženju? Da, pa to je u stvari osnovni cilj da se više druže ljudi i da se malo upoznaju. Onda malo tu su i neke priče, jel, od davnih dana i sa svih strana se ljudi skupljaju i bude zanimljivo i lepo. A da. Moje ime je Miroslav Mačkić, dolazim iz Gradiška, iz Republike Srpske. Što kaže, družimo s ovim ljudima ovdje iz Vojvodine i tako našim drugovima, ranjenim borcima i tako. I rado uvijek dođemo ovdje i tako. Vi ste iz Gradiške, pretpostavljam da se tamo peca na Savi ili nekim drugim rekama? Jeste, imamo Savu, imamo tako isto ti kanala, potoka i šta znam tako, ali najviše na Savi. Koliko često se obilazite ovako međusobne organizacije iz Srbije i Republike Srpske? Pa dođemo dosta često. Nekad mjesečno jednom, dva put, nekad i po tri mjeseca se ne vidimo, ali ili oni dođu do nas ili mi ovdje dođemo i tako. I kako vam se čini ovo ovdje mjesto za pecanje u Vrbasu? Pa lijepo je što kažu, jest da momentalno riba ne radi, ali dobro, takav je dan, pa bit ćemo. Najbolje nek pobjedi.
Da li vi organizujete neke slične manifestacije kod vas u Republici Srpskoj? Isto to radimo i na Savi, tako naše udruženje, savez i taj, uvijek dođu ljudi iz Vojvodine, iz Srbobrana, Odžaka i tako. Iz Vrbasa i tako, svi dođu i obiđemo se tako. Dosta se opuštamo što se tiče toga, ovako je život kakvi je, stresan, dosta je to, pa se onda malo i opustimo, imamo neku zanimaciju, družimo se i šta znam sa tim, isto što kaže, iste kategorije i tako. I onda nam je to dosta i pomaže i u životu, što kaže, upoznamo ljude i što kaže, svuda je dobro imati prijatelje i tako. Što nam je pravo, što kaže, drago nam je tako. U Republici Srbiji deluje više desetina organizacija koje okupljaju ratne vojne i mirnodopske invalide, koji su objedinjeni i u Pokrajinski, Republički savez. I pored brojnih svakodnevnih teškoća koje tako ujedinjeni nastoje da otklone i prevaziđu, i događaji poput ovog u Vrbasu znače im da bar na kratko zaborave na probleme i okrenu se lepšim stvarima. Prema rečima organizatora, baš zato će i nastaviti sa ovakvim vrstama skupova.